Dobar dan i dobro jutro, radni narode. Danas je ponedeljak. Moj omiljeni dan, inače, u nedelji. Pun poleta, elana, posla, ideja i tako dalje. Ja sam poranila, Vuk je otišao ujutru u školu, pa sam ja ustala nešto oko 7. Bila sam do pošte, brate mili, 15 litara hidrolata mi je stiglo. Ajde ti. Moj ključ nekad neće da prepozna, u stvari auto neće da prepozna ovaj elektronski ključ nekad. Zato onda nekad neće iz prve da upali. Ali dobro. Izvadim ga pa ga ponovo stavim i onda upali. E sad, ja sam bila u pošti. Podigla sam te silne pakete. Pa mi je radnica iz pošte pomogla ovde iza do parkinga, do auta, zato što su mnogo teški. Ma rekao, nema veze, vratit ću se ja iz dva puta. Ne, ajde, da vam da prošetam. Tako da mi je ona pomogla. I sad idem do lava auta. U stvari, ovde ću da skrenem. Idem do lava auta da kupim, da kupim ulje da sipam u auto, jer mi je Pera Ivanin ukazao da mi je na minimumu skoro. A ja to, nekako, ja odem na mali servis, i onda oni meni zamene ulje i ja znam da toliko i toliko mogu da pređem s tim uljem. Sad, glupo je, pošto ja puno stvarno vozim i koristim automobil, malo mi je, malo sam zaboravila tu činjenicu da ga ja puno vozim i da ne mogu sad dva mala servisa da radim, ne moraju filtere da mi menjaju sve dva put godišnje, to je dovoljno jednom, ali svakako ulje mora da se dospe. Tako da idem da kupim litru, dve, ne znam jako, dve ću da kupim, da sipam, pa da vidimo na čemu smo. Trebalo bi da idem i do Vidikovca, nešto da kupim, kaustičnu sodu, tačnije, nemam je više za sipune, a juče, ne znam, nisam sigurna da li radila ova poljoprivredna apoteka, tako da danas je ponedeljak, sigurno da radi. Dobro, ajde, vidim te. Ovde kod lava auto je haotično, ne znam ni sad kako ću da uđem. Tako da, ništa, to je plan za prepodne i onda se vraćam kući da pakujem pakete. Hvala vam svima na prethodnim komentarima, u prethodnom zapravo videu. Drago mi je da uživate. E, mogla bi ja i ovdje. A, pa da. E, super, stala sam kod lava auta, idem sad da vidim to ulje da uzmem. E, evo me ispred lava auta. Kupila sam 2 litre ulja i sad će čovek da mi zameni, to je da mi sipa. Baš se ljubazno, znači da ne prvo ne rozim. Minimum, a? Ispod minimuma. Ispod minimuma. Jel dosta 2 litra da kupim još? Pa, dajte litar pa da sipam. A? Uzeti tu, vidite kod Ivana, znate koje ulje sipam? Znam, kupila sam ja. Aha, isto, a? Da. Što znam ko je. Nisam vidio ni testa. To mi sipaju i u servisu, zato sam to i uzela. Stežu. Ova su ga zavrnuli. U stvari nismo ni otvarali to skoro. Ova se puši. A sad kad sipaš litru, ćeš i drugu ili? Pa kad sipam, prvo ću koveljem. Aha. Dobro, dobro. Ja ulje nisam nikad osipavala, ja odem jednom godišnje na mali servis i onda mi oni promene filtere, ulje, sve. Međutim, pošto ga ja malo, baš puno ga vozim, trebalo bi ja da to proveravam, da dosipam. Mora bi se proveravao, ulje je najbitnije. Pa znam, da. Mislim, znam. Najgore da kupite i da sipate, bit će dobro. Sreće, bili smo kod prijatelja i čovek pogledao, kaže, ajde baš da vidim. Ajde, vedi malo, ja sam ovaj. Če moći odmah da se proveri? A ovo će, ovo ne ide ono mnogo dole, znaš, da će to. Da. Neće trebati ovaj druga. Neće druga, nema veze. Nema veze, gdje ostane sve jedno, znači imamo... Uštek, usto bi se rekao. Hvala ti puno. Hvala to na 3-4-5 hiljada da se proverao. Da. Hvala. Dobro je vaše. Dobro. Baš su sjajni momci. A moj radio baš nije sjajan. Samo da vidim ovde da okrenem. Ovde sam mogla vidjeti da se spustim, što da ne. Nema nikog.
ovako stoje. Dobro je. Litru sam sipala, eto, dovoljno je bilo litra. Tako da, ovo ću da čuvam u šteku, što bi se reklo. Treba na svakih 5000, brate, provjeravati. Moram da bude malo žurnija s time, nego ova sva dešavanja. Toliko sam išla za Zrenjanin u zadnjih 3 meseca, znači toliko kilometražu sam prešla, tamo, vamo, tamo, vamo. Mislim, to je kad izračunate po skoro 180 km tamo i vamo. A x puta, xy puta sam bila. Tako da, eto, došlo na naplatu. Zvao me kurir Beksa, idem sad ispred zgrade da ga cimnem, da sam tu. Stigao mi je jedan, znam šta mi je stiglo. Poručila sam električni roštilj. Znači, ljudi moji, mi uvek za 1. maj ono, kuburimo s tim roštiljanjem. Mislim, nije pod obavezno spray roštilj, naravno, za 1. maj, ali nekako svi roštiljaju, a i volimo roštilj inače da jedemo. Imala sam ja ranije, ali on, imaju rok trajanja. Pokvari se nešto, nemam pojma. I ja jako volim roštiljsko meso i, znači, to mi je nekad i super brzo da samo bacim na roštilj meso. Evo ga zvanje. Zvao me baš kurir Beksa. Dogovaramo se ispred zgrade da se nađemo. I stvarno sam žela opet da ga imam. E sad gledala sam, ima to i skupljih i jeftinijih. Ima onih sa kao ravnom, nije ravna ploča, nego ona rebrasta onako kao iz jednog dela, nema one rešetke, nego znate na što mislim. Ali ja takav imam tiganj, pa se bojim da mi meso će biti isto ko na tiganju. Nemam pojma šta sam mislila, a i ta je skuplji. I onda sam rekao, ja ću običan žičani onaj da uzem, kao što sam pre imala, znam da mi ukus bio super mesa, tako da sam neki za 2890 ili 3000, tako nešto. Ne, 3290, tako nešto mi je koštao. To je, sad ću da ga platim. I taman eto danas ću da uzem neko meso i da obradujem moje momke sa roštiljem. E, evo me na Vidikovcu. Idemo do ove carinske radnje. Nisam odavno bila, bila sam usput, tu mi je pa preko puta poljoprivredna apoteka. Pa da vidimo šta imaju na ovo. Dobar dan, dobro. 49 dinara. Koliko? 49. Dobro, nema muzike. Veliki šar je 300 dinara. Verde 120. Ovo je lepo miriše. Gela, šivanje. Ovo nešto protiv periti. Ovo je za frižider, ono. Su neke pandice, shower geli. Da. Ovo nisam vidjela. Sa kozicama. Ovo još nisam probala. Ne znam kakvi su. Kasta kup. Papir. Už
šalje po pakovanje. 390. Ovo su nudle. Šire. Ja vidi ovaj neki pasta. Onda mi mogu baći jedan pa. Od nečega. Ovo druga ne. Treba ima. Da može, može. Klasika. Može. To imamo, ne? Mhm. Ovako. Prvo recimo badem 189, kokos 189, mleko. Šta je ovo? Čokolada. Neka. Čajeva, baš ovdje ima lepo, lepih vrsta uvek. To je to. Napolje sad. Izašla sam napolje. Nisam ništa kupila. Videla sam da imaju daš kapsule, prašak za veš. Ali iskreno nisam sad ponela novac za to. A imam kuću praška, realno. Doći ću ovih dana, pa ako bude bilo još uzeću. Nije mi bilo nešto hitno, mada je povoljno. 1500 dinara, ono, pakovanje. Ali nema veze. Idem da uzem kaustičnu sodu. Nadam se da otvore na poljoprivredna apoteka. I begam kući. Radi, valjda. I malo sutra. Ponedeljak, neradni dan. Super. Ovdje nema, ja mislim, više ni jedna poljoprivredna. Nema veze. Ja moram danas praviti jednu sekundu. Možda imam za jednu turu. Zapravo. Ali volim nekako dve ture kad već imam, pa čak i tri, sad imam kalupa za četiri ture da pravim. Ali nije mi ništa hitno. E da, stigle su mi kutije, to ćete vidjeti, za sapune, pravit ću setove od tri sapuna. Ja da čekam da ih popakujem, da vidim kako će to izgledati. Ovo mi ga auto. Idem kući sad. Evo, mislila sam kući. Čujete, komšija hobluje parkete. Dole ispod nas. Menja vodovodne cevi. Katastrofa, radovi u toku. Ajde vam pokažem. Evo ga rošti. Samo da ga okrem. Mi smo ovakav imali neki. Ovaj najjednostavniji. I bio je super. Simbo je marka. Evo je kutija da vidite. Ne znam, isprobat ćemo ga, pa ćemo ga vidimo, čisti se ova limena, tako da, u Maxi uzela hleb, ovo mleko mi se jako sviđa u posljednje vrijeme, Subotica mlekara Zdravo, bilo na nekom popustu 349 dinara ove 3 litre, malo paradajza, paprika šilja, i rostijsko meso, vrat, kremenadlje, imam belo meso, to ću da izvadim, pa ću napraviti one, kako se zovu, na šta piće, ono. Ovdje da postavljam, evo mi hidrolati stigli, to ću sada otpakujem, da rasporedim gdje stoji i mi je to za sad stigla kući. Tiho pričam, ne znam da li neko spavlja. U stvari imam sad da pakujem pakete prvenstveno, pa ću posle sve ostalo. Ajdemo. E, čao, da vam se javim. Kao što vidite, ja opet idem u rikverc. Ko šta, ja izlazim iz ovog mog čor sokaka. Ili ti slepog sokaka, slepog creva. Sad je, valjda su svi kući, svi živi su se nagoli. Znate koliko ima kola, evo ovdje nema jedna. A ovo sve je bilo prepuno. Toplo je, boga mi. Jako je lepo vreme, umeđu vremenu sam skontala da moram da idem i sam da imam da dom ne idu nekako kola. Čućete udarac ako su išle, šalim se. Moram i u filmski grad ovdje da odnesem jednoj moj stalnoj mušteri, da tako kažem, kupcu Jeleni. Ona je isto poveći paket naručila, evo ga njen. Stavila sam ovo Evelin kesu, što ima više pa da mi se ne bi...
prvo do Vera sa Liljom, mojom Trivković, znate nju već, isto moj kupac, ona je iz Altine tamo, iz tog kraja. Pa sada ne moram skroz od Altine da idem, ako ne moram. A ona je došla kod sestre u posetu i na neki tretman tu, nemam pojma. Pa ćemo ispred Dema da se nađemo. Ju, sunce! Bože, kako kervo zglanjaju. Pa stavi ga na povoda s devojčice. Kako maltezere tako vodu i te vode i te čivave bez povodca. Mislim, vodim i ja siri bez povodca, ali na Adi gde nema saobraćaja. Ovo ga, bukvalno za rep ga devojčica uvatila i vuče ga da ga ne pregazim. Mislim, ne bi, ja sporo idem. Stalo bi. I da, idem do pošte isto jednoj ženi da pošaljem kao cece paket zašto mi je uplatila na račun. Uglavnom iz Hrvatske, pratiteljka moja na YouTube-u i na Instagramu, nešto nokti, bavi se noktima u Nemačkoj, nemam pojma. Pozdrav za tebe, idem do pošte i da pitam, pošto hoće da naruči 15 sapuna, pa da vidimo kako bi mogla iz Srbije, a ako nikako ne bi mogla, pošto mi idemo sad u maju, mislim do 21. maja da ćemo otići do Hrvatske, trebalo bi da vidimo za to košenje i da odradimo tamo što treba, da platim koga treba. Ovaj, i malo da obiđemo kuću, bukvalno na dan, 1-2. Evo, neko mi zove. Šta sam počela, nemam pojma. Da, na dan, dva sigurno da odemo, da vidimo, sredimo to. Treba i sa Vesnom da se čujem, da vidimo kada ću s njom da se vidim, šta ćemo, kako ćemo. Stvarno sam se upitala sad u poslove i idem sad, evo me kod Vera, nadam se da me ne čeka već Lilja. Ne znam što sam za palac i mladu, iskreno da kažem. Pukla sam skroz. Prsla sam skroz. Gledam, je li tamo? Super, nema ovdje, Bože. Ovoj, ništa, odoh pa se čujemo. I vidimo. Ćao. E, bila sam. Našla se sa Liljom, bila do DM-a, uzela par sitnica koje su mi baš neophodne. I odmah sam izašla. U DM-u je sad novina da ako imate aplikaciju njihovu, a ja imam, imate onu karticu kao u Lidlu, znate kad... Ono, i onda vam skenira karticu i ako imate nalog skupljate tamo nešto, da li cvetiće kao u Liliju, nemam pojma. Uglavnom nešto skupljate i ostvarujete popust pri sledećoj kupovini, obično najskuplji proizvod koji vam je sada u korpi, mislim i ne znam koji mi najskuplji, svi su pogoljni. Uzela sam ove maramice za brisanje lica, ovo dugo nisam kupila, nije bilo u našem demo, bi im sad ponovo dobili. Gde ja idem? Idem ovam, ne se veže malo, pre su me, sam videla policajce da stoje, ali dobro nisu me. Birali. Ove maramice za intimno, ajde kažem, neku brzinsku higijenu, ovaj za intimno pranje. Plavi sam ovog puta uzela, ja mislim više ništa. E da, uzela sam i ovaj za kuhinju, sapun. Tako da, eto, to je brzinska neka kupovina. Idem sad još, kažem, do... Gdje ću vam? Da ove Jelena u filmski grad, da i nju obavim i da završam za danas, da budem kući kad mi dođe ovaj štampar da mi donese. Flyere, pokazat ću kad stignu. Tako. Ajde pa se vidim. Ćao, da vam se javim. Nisam odavno. To jest juče ništa nisam skoro snimala. Danas je utorak. Idem do banjice da odnesem jednoj ženi mojoj stalnoj. Kad kažem da idem da odnesem, znači da je stalni kupac, da znate. Evo, nekad ima novih. Ali ovo je žena sa Bridža. Znate da sam spominjala da sam sponsor ženskog takmičenja u Bridžu u Beogradu i imam jako divne kupce sa tog, da kažem, druženja, s tog takmičenja i
obično dosta poruče, sad su njih dve onako prilično poručili, iza mi je kesa, pa idem da im odnesem lično, zato što em malo se vidimo, pročaskamo, em nije mi stvarno daleko Banjice da odem, svakako treba da idem do one kese da uzem, juče sam htjela, ako nisam, pa stvarno sad bi trebalo da ih uzmem. Idem samo po Nenada, pa i on će samo malo da se provoze, da ne idem sama. I da smislimo usput šta ćemo danas da hasamo. Inače, juče sam pravila roštilj, bio je okej. Okay. Mislim, tako ga i pamtim, ono, s tog električnog. Ima ukus roštilja, nije kao, naravno, kad se ispeče u prirodi, na dimu, sa drvima ili ćumuru, ali, Bože moj, s obzirom na naše uslove, super je. Sam vidim gde on stao. Da me čeka i gde me čeka. Otišao je da kupi kifu, ja mislim, ali sad čekat ću vam da ovdje. Ništa, eto, javit ću vam ako nešto zanimljivo bude još u nastavku. Pokušaj broj 2. Ponovo idemo u poljoprivrednu apoteku da vidim da radi. Tu i Nenad otišao u auto, bili smo do carinske radnje, kupili smo nešto. Pa ću vam to pokazati kad dođem kući. Pa da vidim. Evo, danas je očito buljak. Neki ovdje na pijaci. Nećemo na pijaci, ićemo u Maxi. Pa ćemo napraviti neki ručak. E, radi. E, ćao društvo, evo stigli smo kući. Jedva sam vas namestila neki stativ koji se ovako klima, tako da ako se bude klimala kamera, da znate što je u pitanju. Radnja iz Vidikovca, ova carinska, stavit ću vam cene ovdje dole, pošto tu gde nema cena naznačena, recimo ove tortilje nema cena, ne mogu sad sedem koliko su, delimo fino, sveže, eto za neki doručak, ničericu. Uzela sam ovu supu, odnosno rezance, nemam, treba mi. A sad, pošto sutra idem na ekskurziju, uzeli sam mu neke zajebancije, ne znam, ovo prvi put vidim tamo, čini mi se da je, da vidim, nemački je proizvod, da, u roku je, kao neki chips barbecue, ostavljam cene. Ovo je Doritos, klasičan, samo što je hot corn, ne znam da ovu koli, ovaj ljuti, ali nije bio drugi, nema da bira. Uzeli smo mu tri ova, ne znam što znači ovo badem cracker, pojma ti nemam, ne znam ko je proizvođač. Proizvođač je, ne mogu da pročitam, ćorava sam. Krekeri u obliku badema, znači ne sadrži badem, nego oblik je takav, to smo uzeli ove tri, da ima u buci da gricka, nema veze. Ovo mi se učinilo zanimljivo, uzeli smo mi dva, isto neku gricka, ovo je neki snacks, Greek mix, vjerojatno ima neki začin kao grčki, grčka salata. Prezle, ove jedne u srcu banata, i srca banata, to sam već bila uzimala u Svetoforu, vidim da sad ima i ovdje, ne znam, cenu pišem. Ovo sam morala meni da uzmem. Čokolino, ali dark, ovo je kao zdravija varijanta, vjerojatno. Evo piše 350 dinara je, ima koliko, 350 grama, veliko baš pakovanje. Ja volim čokolino tako ponekad, pa nadam se. Vidim da je zaslađeno sa urmama, pošto su nacrcane urme. Ovo je neka kao zdrava varijanta. U roku je do 20. jula ove godine. Tako da, eto već, mada i uk voli. Evo sam uzela posljednji, bio sam, ne znam zašto su ovdje ovako zalijepili ovo. Ajde, ne moram da otvoram. Susamov puter, 170 dinara. Ili takozvani tahini, kako ga već zovu, ja mislim da se to zove drugčije tahini, postno bez glutena, veštačkih dodataka i konzervansa. Granum food, ovo je fino kad pripremam neka kineska jela. E sad nam uzeo dve kese, Vuk obožava one, ove bombone.
ove kao vine gums. Malo su tvrđe, kao gumene, ali tvrđe, ne znam da objasnim, nisu ni jeftine, 169 dinara je 180 grama, light, nije mnogo, za 100 grama je otprilike, dve smo uzeli. E, ovo sam prvi put tamo videla i ovo sam videla da koriste moje, da kažem, koleginice iz Hrvatske, youtuberke, i uvijek mi je bilo zanimljivo, međutim, evo sad sam našla i ovde, temeljac kokoši, tekući, tekuća kokošija, jušna osnova, da, ili bujon, kako god prevodili. Može da se napravi pileća supa od ovoga, mislim, ja sam ovo pre svega zamislila kad nalivam neki rižoto ili tako nešto, pa eto vidjet ćemo, 110 dinara litra, nije mnogo, uzela sam jedan da probam, pa ako valja kupit ćemo još, mislim da je u roku do, da, boga mi do 21. maja sljedećeg mjeseca, znači ove godine, ali dobro, potrošimo se dotle. Ovaj pomfrit još nismo koristili, ovo je neki, da li mađarski, ja bih rekao, kartof. Dok ja nađem, verovatno je mađarski, tako mi, ili nije, znači, ćirilicu. Sve je na nekom jeziku, Bože me sačuva i sakloni. Ne mogu ja da provalim, dakle, ali ne mogu dalje. Probat ćemo ga, povaljavim. I uzeli smo par pića za Vuka sutra da ponese, da ima, eto, u torbi. Ovo je neka arancijata, orange soda, italijanska. Da, osvežavajuće bezalkoholno piće sa voćnim sokom naranđe. I uzeli smo 4 ova, ne mora sve da ponese, ali to mogu ja jedan da probam. Ovo, da, dva će poneti ova. Ovo je kao energetsko piće sa cranberry i lime. Evo ovako izgleda, pa nek ponese i ta dva, ova dva meni. I još posljednja stvar, ovo je neki salatni preliv, Heinz, majonez, pa sam uzela da probam, nije bio mnogo. Stavit ću vam cenu koliko je bio. Piše salatni majonez, 215 grama, pa probat ćemo. Tako da, eto, to je to. Idem sad ovo da rasklonim i da pristavim supicu. Ćao narode, da vam se javim. Danas je sreda, Vuk nam je otišao na ekskurziju. Sad smo Nenad i ja kao mladenci. On je izašao napolje, ja sam krenula Davoru da dam pakete, ali se ne javlja. Pa nema veze, vozit ću ih sa sobom, pa kad mi se javi, naćemo se negdje. Spakovala sam sapune. Spakovala sam sad stvarno, pošto imam sva 4. Čovek iz kafića ovdje u kraju kupuje redovno moje sapune, pa mu nosim da pogleda. Ovo je med vanila. Što lijepo miriše. Ovo je krastavac sa roze glinom. Ponela sam te i mandane. Da nije Davor. I ponela sam mu ova dva lavanda pačuli i ovaj malina bergamot. Koji predivno miriše. Znam da će lavandu sigurno uzeti. Za ove ostale ne znam koji bude odabrati. Ja sam ponela sam cilj koji će. Šta sam tela? Moram do jedne banke, do druge banke, do Železnika. Haotično mi je, ali dobro. Sve u rok službe. Idemo sad. Cigare su mi tu. Kako mi to notifikacija stigla. Ništa specijalno. Vuk nam se javio, krenuo je. Tako da krenuli su za, prvo idu u manastir Džumis ili Džunis, ne znam, mislim da je Džunis, nije ni bitno. Poslije u Nišu prvo noćenje imaju, pa mislim i drugo, da, dva noćenja imaju Nišu, ali će preko dana ići da obilaze, ne znam, istorijske znamenitosti, u Pirot, na Muzikačka valja, ne znam gdje svi idu. Treći dan pre polaska idu Đavolje varoši, tako da
petak uveče u 8 bi trebalo da se vrati. Danas je, kažem, sreda, ujutru, baš je rano, inače ja sam ustala u 6:30 da bi ga ispratila. On se navodno sve spakovao, kad sam sinoć pregledala torbu, jel, kao svaka mama mora da pregledam šta je poneo. Vidim da nije spakovao četkicu za zube, ali ajde, jutro se prao zube, pa sam bacila u jedan SS četkicu za zube, pastu malu, ono u teglici što imamo prirodnu, što sam neko crvena, možda je svetlo tako. I gel za tuširanje, naravno, jer to nije spakovao, znam da u hotelima to ili nema, pošto to hotel ste iz zvezdice, čisto sumnjam da ima neke šampone, sapune. Tako da sam uspakovala i to, naravno, parfem je spakovao i dezodorans, a ovo ostalo za higijenu nije, tako da sam mu i to ubacila, grickalice, neke sokove i garderobu, naravno, torbi, sve tuto kompletu, što bi se reklo. Meni treba između 9 i 11 da stigne jedan paket iz Lilija, e sad je oko 9 i 10, ja ne znam kad će da me zove, ali svakako moram, ajde, mamu ću da se patim, svakako moram da budem tu negde u kraju. Mislila sam iskreno i do Jiska da odem, vidim da imaju, da, imaju neki tabure za 2000. Tabure je duži, jeste mi malo kabasti, ali tu dosta mogu da stavim, da odložim nešto i plus, ja držim inače noge na jednoj stoličici koju imam, a koja je ružna, stara, znači ne može ni da se opere. I preko nje stavim kao neke prekrivače da se to ne vidi, ali stvarno je stara i wow, vreme je za bacanje. A mislila sam 2 u 1, ovaj tabure, stvarno je na popustu 50%, čini mi se da bio 4000. Mnogo u njega može da stane neke ambalaže, recimo da odložim nešto. Jeste duži nego klasičan tabure, više kao sedalica, ono za hodnik, ali je lepa plišana, može i u dnevnoj sobi da bude, tako da vidit ću. Idem sad do menjačnice, idem do ovog da odnesem sapune, da kupim cigare i da se nadam da će me zvati kurir iz City Expressa za Lilije paket. Nisam ništa uradila u jednoj banci, zato što me zvao kurir iz Lilija, naravno, City Express. Pa sam napustila red, a stvarno je red bio njih 20 ispred mene, nije mi se ni čekalo. Tako da sam otišla, preuzela sam paket, pa sam bila do ove druge moje banke. Aparat, odnosno bankomat, nije radio jer ga pune ili prazne, ne znam, tamo neki majstori. Tako da sam uspela nešto da uplatim, nešto nisam. I katastrofa, znači, sad bukvalno čekam onaj međuprostor, razmišljam da li da se vratim u prvu banku, pošto sad imam vremena da čekam. Verovatno ću to i uraditi, ali idem prvo do Jiska, zato što sam ovde blizu, da vidim da li imaju taj tabure za 2000 dinđi, zato što mi to treba. Mislim, koliko mi treba, ali stvarno je praktičan, puno stane u njega, a mogu noge da držim na njemu, pošto je prišan lep. Vidjet ćemo, za 2000 dinara će se iskoristiti. Makar i kod njih u spavaću sobu da stoji neke stvari, neka posteljina, nešto. Vidjet ćemo. Vreme je šuć muć, piše da ima 14 stepeni, ali ne znam, dosta je hladno, ali kad uđeš unutra sva se oznojimo. Onda sam jaknula u farku, belo obukla i nisam u Jisk bila milion godina, pa sigurno jedno 2 godine, a evo ovde mi je ispred nosa bukvalno. Nemam pojma, tu sam lepe komade onomad kupovala, vidi sad gde da se parkiram, joj, ovo je zabranjeno. Kako će ovo izaći od mene? Možda bolje da se parkiram ovdje. I ovo su valjda parking mesta neka. Ovdje pored zida. Evo ga. Tako.
nešto, idemo u Isk. Stvarno nisam bila 100 godina. Što? Da, ovdje su baš izmenuli raspored kase i sve. Evo, ovo sam vidjela na sajtu, ovo je baš praktična torba. Odnosno korpa koja košta, ne piše ovdje. Jedu 750 dinara, a slatka je. E, ovdje su sjedalice, hoću poslije da vidim, jer taj tabure mi je malo nizak, pa sam mislila neki ovako jastuk da stavim na njega za noge. Ili ću takav, ili ću, a ovi su skupi, ne bih baš toliko para davala za jastuke, ili uzem običan ovako jastuče neko. Ajde im gdje stoje taburej. Mislim da sam pogledala na sajtu da ovdje ima jedan jedin. Ali vidjet ćemo. Nemam ideju ni gdje bi mogao da stoji. Idem da pitam. Evo ga. Evo vidite, ovaj je 6000, snižen sa 8,5. Ali nisam htjela taj, nego ovaj gore. 2000. On je lagan, dosta. Ne znam da li da ga spusti na pogled. Ima onaj tamo gore, crni, 1650. Ali mislim da nije bio na stanju. Kockasti onaj, kao Sky. Ovo je 5500 okrugli, mislim. Ovo bi mi je super za odlaganje. A vola bi da mi ga spuste da vidim. Evo, ovo je 11,5 kao... Ovo, će bence neko. Da pogledam. Uzela sam tabure. Tamo je sklopljen, pa ću ga kući rasklopljen zapravo, pa ću ga kući sklopiti, nego hoću da vidim i neki jastuk. Ovo mi je previše mekan. Ovako nešto sam zamislila. Ajde, pogledat ću varijacije na temu. Šta ima? Treba mi malo onako čvršći kao. Evo, ovi su... Okej. Okay. Ovi su 750. Ovo je 650. Nije loše. Dobro. Ovi su 800. 1000. Ovo je jako mekan. Mekan, mekan. Ovo je jako neki. Ovo je previše mekan. Baš ima veliki izbor. Ovako neki pufnasti bi mi trebao. 1150. Pa onaj za 650, boga mi će da posluži. Zašto je namenjen? Super je. Idem da uzmem njega. Evo ima i ovdje neki. 300 dinara. Pa, mogu i dva ovako, mada ovi su baš mekani. Dobro. Znači, ovi samo su svi malo boje onako. Gdje ovaj? Ovo je još dobar, vidim da se ne skide se ovo. Ali može da se navuče neka druga. 650 dinara. Uzet ću njega.
Idem ovdje samo da vidim nešto sam vidjela na sajtu. Baš ima svega i svačega, nisam bila stvarno dugo ovdje. To je ono što sam pokazala. Tam je zanimljivo. A gdje je ono zakupatilo? To ne vidih sad. Još su lijepo ove. Kao tacna. Drvene. 800 dinara. Nije ovdje definitivno taj deo. Idem ovam da vidim. Jo, trebalo bi jorgane da zamenim. Smanjili su viski ili su ga... Aha, evo ga ovdje ovaj deo. Sve su... živo. Ovo ispremeštali naspram onog kako je bilo, ništa ne pamtim. Evo ga. Evo ga. Zakupatilo. Samo da vidim da li ovdje ima to što sam ja vidjela. Možda i nema. Možda je bilo samo online. Kao držiš za toalet papir. Metalno. Nije ovo, nego nešto ovako uspravno je bilo, ali ga ovdje očigledno nema. Da. Ništa, idem da kupim ovo što sam uzela. Ipak sam se vratila u prvu banku, bila u drugu, pa se vratila u prvu banku, uzela paket, to sam rekla. I ubila pola sata igraći igrice. Dok sam stigla na red, sad je nešto i sunce počelo, tako da idemo sad u Železnik da podignem neku ambalažu, kokosovo ulje sam poručila, ide vikend i pravit će se sapuni, pa jebote, ne može sačekaš te, ajde, ajde. Sad i ovaj. E, Đoku ćeš što ti. Čekaj. Izađem. Usko, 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 usko. Pa dobro. Ja sam još uvijek u Skojevskom. Jel ovaj parkiran ili gdje ćeš ti? Idem, ne znam. Aha. Ajde. Iščevrljali smo se odavde. Kupila sam pileću džigericu u Maxiju, krompir, pa ću da izdinstam pileću džigericu, pošto to Vuk ne voli da jede. Ja i Nenad jedemo, Nenad jede, ne znam da li voli, ali jede. Onako se dosta luka da izdinstam, a ja je volim, a jeftino mi je to da napravim. Tako da iskorištavam sve moguće da kuvam ono što Vuk ne voli da jede i što izbegava da jede, sad dok nije tu. Tako da džigirica mi se polu skuvala ovdje u kolima. Šalim se, nije toliko toplo, preživeće. Sad ću ja da otvorim i prozore. Mislim, bila je u hladnom, onako je, nije realno. Ovdje dole sam je stavila, pa da, ovdje dole je fina temperaturica.
tako da mora da preživi još jedno pola sata dok ja stignem kući. Moram u Železnik to da obavim i sutra da ne moram nigde da idem. Sutra je četvrtak. Pitanje je baš da nigde neću morati, ali gro stvari sam završila. Kad se vratim kući, treba da uplatim domeni hosting što plaćam na godišnjem nivou, nije malo, 150 evra. Treba da platim Milošu za etikete, tako, svašta nešto, šta da vam kažem. Kuda mi je sad najbliže da idem? Joj. Ništa, ajde ići ću desno, tu Jablanića, pa tuda. Ništa, ajde, neću da vas maram, nemam ništa, bukvalno, da vam kažem pametno. Tu mi je paket iz Lilija, to ću vam snimiti, vidjet ću da li ću posebno video ili, ne znam ni koliko stvari sam poručila, pravda vam kažem. Tako da, ako bude pre ovog vloga neki holić, onda je to tamo spakovano, a ako nema, onda će biti u ovom vlogu. Idem sad, pa se javim od kuće, nadam se. E, evo me, stigla sam kući, da vam pokažem u isku što sam uzela ovaj jastuk. Jastuk manje više, on mi služi da mi malo podigne, da mi bude više ovaj. Evo ga, tabure, baš puno mesta za odlaganje. Tu ću naravno da držim neku, verovatno, ambalažu. Evo moja foteljica, tako da lepo mogu da dignem noge na njega. Jeste malo duži, bio i kockast, ali je bio skuplji. A ovo je bio na akciji, ali nema veze, tamo više da mi stane. Inače mi tu stajala jedna mala hoklica koju ću sad vjerojatno da bacim. E, da ne bi snimala sad posebno haul, par stvari sam poručila, sad ću ovo da raspakujem pa ću vam pokazati. E, dakle, otpakovala sam, nego držim vas ovdje pa moram da se sagnem, bukvalno, znači nemam one stativi. Tonik, pošto mi je nestalo tonika, uzela sam ovaj neki antispot protiv nepravilnosti, tako da, ne znam, koristila sam Afroditin, ju što lepo miriše, koristila sam onaj sa limunom ovdje što ima kao sitno nešto, jako je bio dobar. E sad, ovo je, samo da vidim, cocoa butter, Garnier, ovo sam čula sve pohvale, i stvarno jako lepo miriše. Ako je to taj cocoa butter, kakao butter, uzela sam da imam, pošto nije jako mastan, čula sam da imam sad za ovo vreme, maska za kosu uz jaja, ovu još nisam koristila, piše da je s arganom i cubaki uljem, cubaki, čekajmo kako miriše, užasno grmi napolju, jako lepo miriše, podsjeća me na neki parfem. Prelepo miriše, zaista. Sad ću ovo da bacim. Ovo ću samo ovako da javljam vam, naravno, utiske. Ovo sam vjerojatno dobila na poklon. Neka maska, Saturday. Ovo je subota za 6, crveni dan. Sa paradajzom, tomate. To je poklon. Naravno, tu je ova kartica, hvala na poverenju. Solea. Krema, ovo nisam koristila 100 godina i baš mi bilo zanimljivo da je naručim, nije bila skupa, mislim da je bila na popustu. Ovo vam je krema i za ruke, ja malo ne volim ova pakovanja, ali ajde. Jako lepo miriše, znate, ovaj miris mene podsjeća i na Niveu, Solea, Nivea, meni je to tako slično isto, jako je dobra krema, sigurno. E, ovo mi je privukao miris, Limited Edition, ovo je njihov body lotion. Mislim da imaju i gel za tuširanje u ovom mirisu i ne znam šta, ali sam htjela samo ovo da uzmem prvo da vidim da li će da mi se svidi. Velnea u pitanju, malina i slatka naranča. Ovo bi trebalo da bude miris obećavajući, ali ajde da probamo. Evo ga, jako se lijepo razmazuje. U da. Baš je nešto između maline i slatke naranče. Lep miris. Fino. I znate da patim od alergija. Uzela sam Aloja Gel Yumi. Ovo je neki novi brand.
aloe vera yumi. Ovo mi pomaže kad sa sunca dođem i ako mi se pojavi alergija na rukama. Već imam neke aloe, ali čula sam preporuke da ovo baš čista aloja, pa ćemo sad da vidimo kakav je. Znači, ajde malo da istisnem. Evo ovako izgleda. Dosta je čvrst gel. Jako lepo miriše, blag miris, onako baš ima nežan, na biljke, na aloju verovatno. Tako da, super. I od istog brenda sam uzela kremu za ruke i one su bile na akciji. Ovo je aloja i grape. Znate da sam paćena kod krema za ruke, ajde nju ću ovde da probam. Malo ću samo zrnce da pomirišem. Što dobro miriše. Baš na grožđe se oseti. Prelep miris. Eto, pokazala sam vam sve, idem da završavam ručak. Ćao, da vam se javim. Danas je četvrtak. Mislila sam, sinoć sam editovala vlog, vidim da sam već na 45-50 minuta videa i rekao, ajde da ga završim, i onda nisam imala završnu reč, nisam znala kako da odjavim video, i onda ipak ću snimati još malo danas, pa koliki bude, bude, neću vas pretarano udaviti. Vuk je na ekskurziji, mi smo sami, ja sam juče dobila sinoć zapravo, tako da sam sva nikakva. Nisam ništa posebno radila, danas bi trebalo malo da pospremim onaj deo gde mi stoje etikete, one nalepnice i tako, malo da napravim reda. Već sam počela kući, ali morala sam sad da izađem. Idem na Novi Beograd kod Vestkule i kod Piramide da odnesem dva paketa, pošto su ovo moji stalni kupci. Snježanu, znate, je bila sa mnom na onoj žušci kad smo bile na... kad je svirao ovaj, bože kako se zove band, stalni mozak, gotova sam. Znate, kad sam bila na žurci, bila i ona s nama, i nosim jednom istom stalnom kupcu jednoj Branki. Tako da ću svratiti verovatno u povratku do Adam Mola, to mi je neki plan. Do Terra Nova da vidim da li još imaju one haljine, kao što sam uzela crnu, uzela bih i možda neku drugu boju, ako nađem. Ako ne nađem, nikom ništa. Ne znam ni šta bih jela, razmišljam, ne znam, nisam još gladna pa ne mogu ni da razmišljam šta bih jela. Nenad izjavio da bi iz air fryera neke ćevape, nešto da mu napravim na brzinu, ništa da ne kuvam posebno. Tako da ćemo vidjeti, bit će neki brzinski ručak. Ja ću danas da, da bi mogla i do metroa da uzem halu metroa, da to mi isto bio neki plan. Tako da vidjet ćemo. U svakom slučaju sad je negde oko kola 12. Idem to da obavim prvo Novi Beograd, pošto mi je, da kažem, najdalje, kada mi nije daleko nešto. Pa ćemo da vidimo za dalje. Ne znam šta bi vam više snimala, htjela sam ovako lepo da odjavim vlog, da vam se lepo javim. Sinoć stvarno nisam bila ni za što da odjavim vlog, a evo danas sam malo kao bolje, ali ono, kao i ovo vreme otprilike. Zahvalila bih vam se na gledanju, naravno počet ću odmah novi vlog, bit će valjda nešto zanimljivije, pravit ću neke sapune. Valjda će biti nekih ručkova, nego sad mi je to problem što ne mogu da snimam šta kuvam, zato što nemam onaj stativ, tako da nemam pojma. Vidjet ćemo. Dok sve kockice dođu na svoje mesto, eto, javit ću se. Došla sam do bloka 70, do Kineza. Moja Maja mi je rekla da ovdje ima neke kesice jurim za sapune. Ali da vidimo šta ima ovde. Jedva sam našla mesto da se parkiram među ovim zgradama. Sad ćemo da vidimo šta ima. Nisam bila dugo. Što je lepa na haljena zelena. Ne vidite li sad. Ovde padri u džidžanetu.
nema. Školjkice. Koliko su školjke? Aha, ne prodajete vi. Kamenčići. Ajde snimit ću vam. Vidite se od sedma. Gužva ovdje neću, da ću da spakujem telefon u turbu. Svakako ima. Evo me, završila sam koliko je ne znam, nisam puno snimala. Ne volim. Gužva i da otvaram stalno torbu, zatvaram. Hoću malo da dezinfikujem ruke, ovo je iz... Mi Vanja poslao iz Francuske. Jako lepo miriše, gust je, što mi se sviđa, nije onako tečno da ti se odmah iskapljam. Prelepo miriše. Hajde vam pokažem. Prvo zašto sam išla su ove predivne kesice. Bile su i u zlatnoj boji. Ali, ne znam, više što me nekako srebrne. Ovo je da pakujem sapune. Taman stane unutra moj sapun. Lepo se zatvori. Onako, super će da bude, super veličina. Ovo mi je Maja rekla da ima tu. Onako je kao holo srebro. Mnogo su lepe. Ne znam ni koliko ima komada. Ima ovdje dobro. 1000 dinara ovo pakovanje. Ali s obzirom da mi treba za pakovanje sapuna, super je. Da se ne oštete ono. Ne piše nigde koliko komada je. Piše samo zemlja porijekla Kina. Nemam pojma koliko ima komada. Vjerovatno su to. I uzela sam... Čekajte. Uzela sam tamo minđuše jedne. Jeste da sam alergična na, ali ne mora da znači, nekad kad je dobro urađeno i nisam. Ove minđuše, ne znam da li ste vidjeli, jako su skupe preko Instagrama, ovdje su 250 dinara, ima raznih veličina, ima i većih. Čekajte da otvorim. Kakve god da su za neko nošenje. Vidite kako su lepe. Nadam se da mi fokusira lepo. Baš su dobre. I nisu teške onako. Probat ću ih nekad kad se budem doterala, sad nema smisla da ih stavljam. To uzeh i uzela sam školjkice, 100 dinara ovo pakovanje. Dobro, neke su cele, neke evo ispadaju, šta ovo ispada? Aha, ne, ovo ispada ovaj. Fine su, za sapune mi treba, evo. Ispade mi školjka! Nema veze, neće ispade, možda je malo pocepano ovo, nemam pojma. Uglavnom školjkice, to mi treba za tako neke dekoraciju sapuna. I ove sam uzela, isto za dekoraciju. Tako da, eto, to je što se tiče moje kupovine kod Kineza u bloku 70. Sad ću ovo sve u ovu torbu da stavim. Ovo sam dobila kurvane iz Avona u torbu, super mi je tako kad... nešto pazarim. To je to, nema više ništa. Moram da oslobodim ovu moju torbu, što idem u prodavnicu s njom. Malo da je očistim. To je da od mrva nekih ispraznim. To je ova mango torba, ceger torba. Što sam dobila od moje Jasmine, bez nje nikud. Znači, bukvalno, ako sam nešto nosila, to je njena torba. Sad odušno ne nosim tu njenu, nosim ovu crvenu, ovako izgleda, bio best, tako da, to je to. Papirići, ovdje dole bacam, još jedan da se dezinfikujem i krećem, ljudi moji. Sad stvarno bih odjavila ovaj video, traje 100 godina, jako sam gladna, možda svratim nešto u pekaru da pojedem, a možda jedem i u Adamolu se kad budem išla da vidim onu haljinu. To ćete sve gledati možda u sljedećem vlogu. Aj, ćao!